slušate jutarnji program. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program RTS-a. Moje ime je Nemanja Milutinović. Svaku trenutku očekujemo da svane novi dan, četvrtak, 19. novembar. Očekujemo i da će biti malkice topliji nego onaj juče i valjalo bi ga iskoristiti pošto se već za vikend najavljuju prve pahulje, do duše na planinama. Zato ćemo u današnjoj emisiji krenuti put Zlatibora koji se priprema za zimsku sezonu. Sezona i koronavirusa čini se nikada jača. Iz dana u dan Srbija obara rekorde po broju zaraženih i umrlih od COVID-a. I o njima i o onim lepšim sportskim rekordima pričat ćemo danas. A ovoga jutra nas razbuđuju naši reporteri iz Beograda i Kruševca, Maja Spirić i Dragoslav Gogić. Idemo prvo do naše Maje. Majo, dobro jutro. Kako izgleda naša prestonica ovog jutra? Nemanja, dobro jutro i tebi i našim gledalcima, baš kao što si rekao, samo što nije svanulo. Sveže je u glavnom gradu, 7 stepeni, međutim duva vetar i to nekako pojačava ovaj utisak hladnog jutra. Čini mi se da su u ovom trenutku, iako ih ja nemam, potrebne i rukavice. Bilo je dosta posla u toku noći za zaposlene u COVID ambulantama, onim koje dežuraju u toku noći. Naime, u dve COVID ambulante Doma zdravlja Zemun i Doma zdravlja Palilula pregledano je 205 pacijenata, ukupno za 24 sata samo u ove dve ambulante. Više od 1300 Beograđana obratilo se kako bi na vreme reagovali i videli da li su simptomi koji one imaju zapravo simptomi COVID-a. I dok su lekari imali mnogo posla u toku noći, noć za nama obeležila je tišina u glavnom gradu, bar ona tišina koja je netipična s obzirom na to da prethodne noći nije bilo javnog gradskog prevoza, tako će biti i narednih 15 dana, dakle od ponoći do 4 sata ujutro neće biti prevoza u glavnom gradu. Prvi polasci su obavljeni oko 4 sata jutros i ovoga jutra javni gradski prevoz obavlja se bez ikakvih problema i nekih najavljenih izmena, bar u prepodnevnim satima. U popodnevnim satima najveće izmene očekuju se na Novom Beogradu i to u bulevaru Nikole Tesle u delu od bulevara Mihajla Pupina pa do Palate Srbija, gde će se do ulice Trešnjinog cveta, gde će se, kao što rekao, od 15 do 19 časova održati pokazna vežba MUP-a Srbije. Dakle, sve linije javnog gradskog prevoza koje prolaze tim delom grada, u tom intervalu prolazit će izmenjenim trasama. E sad, rekao smo mnogo posla. Da, koliko god da imamo i lično i kolektivno možda velikih primedbi na ovu 2020. godinu, ona se evidentno primiče kraju. O tome svedoče i novogodišnja rasveta u glavnom gradu, ali i evo recimo ove sanke Deda Mraza koje su već stigle na mesto na kome se nalaze već godinama ovde na Dedinju. Stigle su do duše bez Deda Mraza, ali se nadamo da je Deda Mraz dobro, da će doći na vreme i da će nam doneti evo za malo više od mesec dana mnogo bolju 2021. godinu. Dakle, uz napomenu da nas u glavnom gradu danas očekuje 14 stepeni. Možda nije prednovogodišnja temperatura, ali dobro će nam doći da se nekako postepeno naviknemo i na zimu i na Deda Mraza, pa nek ode i ova 2020. koju ćemo verovatno svi poželeti da brzo zaboravimo. Toliko za ovo javljanje iz glavnog grada. Nemanja, vidimo se nešto kasnije. Hvala ti, Majo. Da odmah ne plašimo ove najmlađe naše gledalce. Deda Mraz nema koronavirus i stići će do nove godine, a ti iskoristi priliku pa tim sankama do sledećeg uključenja. Vidimo se za oko pola sata. Ponovo provjerit ćemo kakvo je stanje u Kruševcu gradu ovoga jutra. Dragoslav Gogić je tamo. Dragoslave, ne znam da li zbog magle ili mraka, ali ne vidim tačno gde se nalaziš ovoga jutra. Nemanja, dobro jutro. Ja se nalazim na Trgu kosovskih junaka. Magla je, hladno je u Kruševcu, trenutna temperatura je 5, a najviša dnevna, kažu meteorolozi, bit će 12 stepeni. Magla je na Koponiku, minus 4 je na ovoj planini. Za sutra se planiraju prve pahulje, a najviša dnevna na Koponiku danas bit će oko 5. podeljka. U toku je rekonstrukcija glavnog gradskog trga u Kruševcu.
Vrednost radova ove velike investicije je 380 miliona dinara i finansira se iz budžeta grada Kruševca. Uglavnom su završeni svi infrastrukturni radovi. U planu je da se rekonstrukcija završi do Vidovdana naredne godine, kada Kruševac obeležava 650 godina od osnivanja. Posle 6 godina, od 1. novembra, poskupelo je grejanje u Kruševcu. Cena po kvadratu je oko 120 dinara, poskupljenje je znači 19,5%. Praktično to znači da ako imate stan od 50 kvadrata, račun će vam biti veći za oko 1000 dinara. Danas u 10 sati održava se i Skupština grada Kruševca, ali zbog mera zaštite od COVID-19 neće biti održana u gradskoj upravi, već u bioskopu Kruševac. Sa novim informacijama ja ću se ponovo javiti iz Kruševca za nešto više od sat vremena. Nemanja. Hvala, Dragoslave, za ovaj prvi izveštaj ovog jutra. Vidimo se ponovo za oko sat vremena. Hvala i našoj Maji u Beogradu. A najavio sam već na početku emisije koji stepen više za danas. I Maja nam je rekla najviša dnevna danas 14 stepeni, ali detaljni vremenski izveštaj ovog jutra nam donosi Biljana Braneš. Ovaj 19. novembarski dan donosi razvedravanje većem delu zemlje. Nakon jutarnje magle i tmurnog vremena ponegde, tokom dana preovlađivaće vedro. Jača i uticaj toplijeg vazduha, južni vetar rasteraće oblake i preovlađivaće vedro. I vidimo na kraju da i na severu Srbije može u večernjim satima biti oblačnosti, ona stiže iz srednje Evrope i u petak spušta temperaturu i donosi padavine. A do tada bit ćemo pod uticajem toplije vazdušne mase koje struji sa jugozapada i podiže temperaturu za 3 do 4 stepena. Ujutru ponegde prizemni mraz. Po kotlinama jugozapadne i južne Srbije magla i niska oblačnost, prognoze Hidrometeorološkog zavoda. Tokom dana u većini krajeva pretežno sunčano i malo toplije. Na jugu Banata i u Pomoravlju Košava. Najviša dnevna temperatura od 11 do 14 stepeni. U Timočkoj krajini biće svežije. Umeren jugoistočni vetar rasteraće oblake i nad Beogradom. Veći deo dana pretežno sunčano i temperatura do 14 stepeni. Slična prognoza važi i za ostale gradove u zemlji. U Novom Sadu u najtoplijem delu dana 13 stepeni, toliko je prognozirano i za Kragujevac. U Nišu posle svežeg jutra temperatura 14 stepeni, u Prištini 11. U petak na oblačenje s kišom i padom temperature pre podne će zahvatiti severne, a posle podne i uveče i u subotu i u ostale predele. U petak tokom noći u brdsko-planinskim predelima južne i jugozapadne Srbije padaće slab sneg. U subotu suvo i hladno, još ujutru u centralnim i južnim predelima padavine. Zatim od nedelje uglavnom suvo sa hladnim jutrima i dnevnom temperaturom oko ili malo ispod prosečnih vrednosti. Dakle, pred nama je sunčan i prijatno topao novembarski dan. U najtoplijem delu dana živu termometru dostići će i 14 stepeni. Već kasno uveče oblaci srednje Evrope zahvatit će sever Srbije. U petak se očekuje oblačno vreme sa padavinama i to prvo na severu zemlje, a kasno posle podne i uveče u planinskim predelima zapadne i južne Srbije provejavaće sneg. Nemanja. Hvala Biljani Vraneš, a naš jutarnji program traje do 11 sati i evo tema o kojima ćemo pričati. Koronavirus je prizemljio brojne avione širom sveta, a neki više neće ni poleteti. Ni Srbiju ne zaobilaze talase otpuštanja i smanjivanja plata u aviosaobraćaju. Koliki su gubici u industriji koja više nikada neće biti ista, o tome govorimo pre 7 sati. U Americi završen NBA draft. Đoković poražen u Londonu, a fudbaleri deklasirali Ruse. U pregledu štampe osvrnućemo se na aktuelne sportske događaje kojih je pregršt u ovoj nedelji. Da li bi lični bankrot bio spas i za naše prezadužene građane? Registar svih naših računa u bankama je preduslov, a za lični stečaj potreban je i zakon i naš pristanak. Sve ćemo vam razjasniti posle pola osam. Jesu li vaša mašina, šporet i usisivač trajali samo do isteka garancije? Može li zakon da obaveže proizvođače na bolji kvalitet proizvoda? Ovo je naša tema posle pola devet. Ni bicikl, ni romobil, ni medu, ni zeku. Prvi mobilni telefon deca traže već sa prvim rečima. Kada je pravo vreme da kupite detetu mobilni telefon, saznaćete pre 10 sati.
jutro posle premijerne epizode RTS-ove serije Slučaj porodice Bošković, najmlađi glumci dolaze u naš studio posle 10 sati. Da, navikli ste da vas budimo muzikom, u nastavku ćemo malo ćirilice, a na kraju emisije zaigraće vam i kukovi uz zvuke salse. Naš gost biće Jovan Maljoković. Sada slušamo Ildu Šaulić, pa prelistavamo štampu. Dobro jutro.